sad, Mile, da vidiš kako se preradi ovdje. Znači, treba da montiramo lanci, kaže čika policajac. Da montiramo lanci koje nemamo. Sad se smiješ. Znači, pogledajte ovaj ručni rad. Vidite vi ove ruke, vidite ovog majstora, bre. Nisi ti za džabe. Ja ovo ne mogu da naučem. Influencer za automehaničarske vide na delu. Pokaži sve što si naučila do sada. Uzi su što ti pokažem. Pa šta visi to? Pa to treba tako da visi. Ma ti... Ali mora ovdje da okreni drugu stranu. Prekini da se smiješ neko. Kaže Đole, što nisam rekao da imam pogon na 4 točka, pa mi da te guramo posle. Okreni točak. Pa, na ovu stranu, pa ne možeš, brate. Sanja na puti me veoma zavejano, mi smo došli do kolege koji se parkiraju ispred nas da mu pomogu. Možeš. Čekaj, daj. Sempi. Stani, nemoj tvoje nežne ruke, molim. Nemoj nokte, mani. Sada smo namještali, razumeš? Ne bio. Brate, kakvu reklamu radimo ovima za ove gaće, da. Za gume, druže? Znači, užas. Dole ljudi montiraju lance, ali vi kupite čarape za gume, ne, i rešite lance, problem. Lance. I zovite Đole, te i vere, mi montiramo za dž. Ne, ništa, ja ću sad da krenem, pa ćemo da vidimo kad se opet. Aj, Vuko, zima je. Jebeš ti ovo.